Još ćemo o pisanoj reči. Zašto je u svakodnevnom životu važno da imate u sebe, na primjer, dojmovnik marginalizma? To je knjiga puna definicija i objašnjenja reči koje stalno upotrebljavate. No, ipak je nešto drugačije. A šta, saznaćemo od autora Predraga Ž. Vajagića i Branislava Zukića. Predrag Ž. Vajagić, pa dobrodošli. Malo bolje znaši. Ja sam, evo, malo tako slobodnija sa znajem, pošto je to moj profesor književnosti, pa ne mogu sad baš da budem, jel tako, jako ozbiljna. Jako mi je drago što ste tu i drago mi je što je ovim povodom, pošto ste obojica sa margine, kako vi kažete, iz društva skrajnutih burevesnika. Mi imamo pravo da očekujemo od običnih reči potpuno neobične definicije. Pa, ovaj rečnik, dozvoli, ovaj rečnik koji smo mi sastavili, on se sastoji od 570 definicija, obično neobičnih, s različitim pobudama nastalih, tako da možemo da očekujemo i čitaoci mogu da očekuju niz zanimljivih kombinacija reči, izraza, provokacije, neke verbalne i na neki način kao zbornik objašnjenja koji se tiču tih reči koje su u rečniku. A zbog čega ste to radili? U tesnoj vezi sa tim, ja mislim da je i naziv knjige Kucanju prazno. Mi smo naziv izabrali demokratskom procedurom. Dali smo ga na glasanje na Facebooku. Najbolji predlog je pobedio. Naravno, bilo je vrlo tesno. 51,1 prema 49,1. A se sećate još nekih predloga? Meni se to zanimljivo. Ja ne znam, ne mogu se setim. Sad bilo ih je neko... Ja sam teo da se zove knjiga Cirkus Mortis. Da, tako. Kao Cirkus smrti. Da time predstavimo otprilike okruženje državno i društveno u kome živimo. Međutim, onda je on misteriozno progurao taj svoj kucanju prazno. Pa, to je zapravo bilo je lobiranje i bilo je tu možda i malih novčanih nadoknada, ali ne bismo sad o tome čitaocima koji su glasali za moj predlog. Pa, šalim se, naravno, meni je palo na pamet to zbog toga što može da se poveže sa tom knjigom i sa marginalizmom uopšte, pošto kucanju prazno može da se čita na dve ili tri različite ravni. Koliko god jak bio, on će odjeknuti, ali neće imati neki preveliki efekat, zato što znamo da živimo u društvu koje ne polaže baš, nažalost, previše na stvari u vezi sa kulturom i književnošću. Vi, inače, imate jako specifičan stil, znamo, pošto pišete na sajtu Marginalac, i otkud sa ta ideja da napravite nešto poput rečnika, čak i taj format? E, to je Peđina ideja. To je Peđina ideja. Da, to je moja ideja. Ona se zasnivala na tome da pokušamo da od ranijih nekih tekstova i od novih koje smo pisali i pre svega vezanih za taj naš sajt Marginalac, dakle da iz tih tekstova iščupamo neku, da kažemo, srž i da onda pokušamo da napravimo te kratke odrednice koje će na neki način biti dovoljno efektne da se mogu pročitati, da pomalo udovolje, ali ne kapitulantski, mišljenju i zahtevima savremene publike. I otprilike to je bila neka naša ideja kada smo počinjali da stvaramo taj rečnik. Prikupljate tu kao građu. Smem li ja da zamolim, ako nije sad to prekomplikovano, Peđa, da pronađete u stvari neku definiciju koja nije duga, a ja ću, ajde, kogod da traži... Ja mogu napamet da kažem. Napamet, odlično. Najkraća definicija koja se sećam jeste... Nešto što je sada... Dakle, knjiga se bavi i književnim temama, ali i savremenim, svakodnevnim temama. Bavi se savremenim društvom, pa je jedna od tema i starleta. Definicija starlete, recimo, je osoba čije pravo zanimanje niko ne zna, ali su svi sigurni da svoj posao radi odlično. Eto, recimo. I svi prate njen posao. Tako je. Evo ja, umjesto čitanja ili evociranja pojmova, ne mogu da se setim, ja mogu da pročitam, recimo, pod slovom K koji su, na primjer, pojmovi, da otprilike ljudi steknu utisak čega sve to ima. Može? Hajde. Kačkavalj, kafa sa čekuša, kafkijanski protokol, kameleon, kamionđije, kampanja, kanadsko priviđenje, kapitulacija, kapljica političarskog veselja, karikatura, kasica prasica, katarakta, Katarina II, Cash Johnny, Kidsbill, Kitsch, Kissingerov postulat, klupica, koalicioni partner, Cohen, braća Cohen i tako da. Dobro. Kao cveće po livadi, da. Tako smo sakupljeni. Bliži se jako kraju ove priče i meni je žao. Sa cvete na cvete. Sa cvete na cvete skakala misao. Hajde da kažem, imali ste promociju u rodnoj Bačkoj Palanci i već imate plan za dalje, idete po Vojvodini da najavimo pa da se odjavimo. Ne, Bačka Palanka nije rodna, izuzetno poštujem taj grad, ali to je njegov grad. Da, Peđina jeste, pa je i meni i svima. Pa kao po nekoj tradiciji počinjali smo uvek u Bačkoj Palanci, sve promocije i vezane za sajt i vezane za sada ovu zajedničku knjigu. Dakle, posle toga 5. februara
idemo u Kikindu. Znamo sam rekao oktobra. 5. februara smo Kikindu, u Kikindi, klub teatar od 20 časova. Pozivamo Kikinđane i Okolinđane da dođu, da prisustvuju toj promociji i predstavljanju. Posle toga imamo 13. februara godišnjicu sajta, 6. opet u Palanci, zatim Bečej, u planu je Zrenjanin. Sve je tokom februara i marta otprilike. Da li možemo te informacije naći na Facebooku ili na vašem sajtu Marginalac? Naravno, postoji zvanična Facebook prezentacija Marginalca. Sajt je marginalac.org, Facebook stranica, samo se ukuca u Google Marginalac, mislim da je prvi rezultat koji izađe. Ja sam provela. Ranije nije bilo, sada jeste, pošto sajt postoji već 6 godina. Prvi ste na margini. Google već ima te svoje algoritme koji sad nas je složio na prvo mesto. Drago mi zbog toga, želim vam puno uspeha. Hvala što ste nam stvarno malo onako podigli. Hvala i vama na pozivu. Drago nam je što smo bili. Doći ćemo i drugi put. Sada znamo gde ste, nemojmo se izuvati i tako dalje. Dođeš dobro. I dalje kucajte u prazno. Hvala. Ali mnogi to radimo, zar ne?